Među 27 podržanih projekata na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj koji će biti realizovani u 18 jedinica lokalne samouprave, nalaze se i projekti Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. U pitanju su bespovratna sredstva za dva projekta. Mi smo konkurisali i ostvarili sredstva po nameni vertikalne horizontalne signalizacije. To je prva namena i druga namena je postavljanje brzinskih LED displeja. Radovi će se vršiti u zonama tri osnovne škole u Staroj Pazovi, to su Belegiš, Stari Banovci i Novi Banovci. Nakon raspisivanja javne nabavke i kada vremenski uslovi dozvole, može se očekivati realizacija, a projekat postavljanja saobraćajne signalizacije podrazumeva postavljanje saobraćajnih znakova, ležećih policajaca i obeležavanje pešačkih prelaza. Samo da napomenem da smo slične radove već imali u školama Ranicki, u osnovnoj školi u Vojki i u osnovnoj školi u Novoj Pazovi, kada su također uređene zone škola, s tim što ćemo sada imati postavljanje 6 brzinskih displeja. Pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bijelić uručio je predstavnicima gradova i opština u Vojvodini ugovore u vrednosti od 38 miliona dinara za sufinansiranje projekata razvoja saobraćaja i putne infrastrukture u 2021. godini. Prioritet je zaštita najmlađih učesnika u saobraćaju. Odlukom pokrajinske vlade je formiran Savez za bezbednost saobraćaja i na osnovu toga ćemo naše aktivnosti da usmerimo baš ka uređenju zona škola, odnosno da uradimo sve ono što je u našoj mogućnosti da obezbedimo sve usporivače saobraćaja, sva ona sredstva koja se odnose na podizanje nivoa bezbednosti same zona škola. A činjenica je da na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine imamo 350 osnovnih škola sa isturenim odeljenjima, ukupno 570 zona koje treba da obezbedimo. Pokrajinskim budžetom za 2022. godinu predviđeno je ulaganje od skoro 54 miliona dinara u razvoj saobraćaja i putne infrastrukture, naglasio je Bijelić, a Lokalni savet za bezbednost će ove godine također nastaviti sa svojim akcijama za veću bezbednost u saobraćaju.